Od svoje izgradnje 70. godina prošlog veka železnička stanica u Novoj Pazovi nije renovirana. Bila je veoma zapuštena, a u njenu sanaciju uključila se opština Stara Pazova. Iako lokalna samouprava nije u obavezi da finansira projekte ovog tipa, sredstva su obezbeđena zarad velikog broja građana koji svakodnevno putuju vozom na posao, u škole ili na fakultete. Radili smo sanaciju onih delova koji su baš doslovce ugrožavali bezbednost putnika i nas radnika i da izgleda sve sređeno, par poteza je samo malo je popravljeno, tako da očekujemo, nije konačna cifra, ali pretpostavljamo da će oko 2,5 miliona dinara plus minus gore izaći. To jeste jako velika cifra, ali eto, zahvaljujemo se ljudima iz opštine što su izašli u susret nama železničarima, a samim tim su izašli u susret i putnicima. Preuređeni su čekaonica i toalet, zamenjena stakla, urađena je fasada kako na glavnoj zgradi, tako i na magacinu. Putnicima najviše znači sanacija čekaonice, sa čijeg plafona i zidova su donedavno otpadali komadi maltera, što je moglo da ugrozi njihovu bezbednost. Vidim sad da se stvarno radi nešto, da će biti bolje. Nadamo se će biti bolje. Evo, stvarno sad su okrečili, rade se dalje, vidjet ćemo šta će biti. Bila je zapuštena, unutrašnja ova sala je bila potpuno neupotrebljiva, vidim, nije se ništa odvijalo, niti su putnici imali želju da sede unutra. Sada vidim da je malo bolja situacija, pa se nadam da će biti zimi bolje da se može sesti unutra. Bila je oronula, sad je prelepa. Super je, super je, sve je sređeno, baš je, i drugi put ću vozom. Putovat ćemo vozom. U narednom periodu selektivno će se menjati stolarija. Stanicu su posetili predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i direktor Železnica Srbije kako bi vidjeli kako protiču radovi i šta još treba uraditi. I iz železnice su izašli nam u susret sve tehničke uslove, sve potrebne uslove, pošto je kontaktna mreža ovdje 25.000 volti i ne sme baš da se radi bez tih obuke radnika. Sve je u najbržem roku odrađeno. Opština je izuzetno brzo reagovala što se tiče sanacije stanice. Zahvaljujući javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova, na železničkoj stanici je popravljeno osvetljenje, a radnici preduzeća Vodovodi i kanalizacija saniraju probleme oko kanalizacije. Stara železnička zgrada koja je izgrađena 1870. godine također je u veoma lošem stanju i u planu je i njeno renoviranje.